Zdravo svima i dobrodošli u novi video. Sa mnom je Milan. Jeti, sad ovo je Jeti. Milan i ja smo išli danas na doručak i pričali smo satima tamo, pa smo onda spontano krenuli nešto da kupimo, a onda spontano odlučili da snimimo video. Upravo sada. Jer toliko je bilo zanimljivih tema, a mislimo i korisnih, i onda smo bili u fazonu, ajde stanemo sada i snimimo odmah spontano video. I samo da vam kažemo, na parkingu smo bukvalno i u kolima smo odlučili da odmah to uradimo i samo smo parkirali kola i kao snijemo. A šta nam je bio povod? Bio je povod to što smo pričali razne neke životne teme, jer se nismo vidjeli otprilike od pre nove godine okupljenja nekog koje je Milan organizovao, i pričali smo o nekim situacijama koje su u životu stvarno jako važne, jer toliko jurcamo za svim stvarima, poslom, obavezama, da nekad ne stignemo da uživamo onim bitnim stvarima. I sad, pričali smo jednoj stvari, ja sam Milanu pričala. Prva, izuzetno važna stvar, su oni trenuci koji kada se dešavaju, znate da će vam biti najvažnije uspomene u životu. I konkretno je bila jedna situacija, mi smo bili na skijanju, mama, tata, Marina i ja, i odlučile smo nas dve da ih nateramo da igraju asocijacije. I obe smo pomislile kao, ok, imaju skoro 55 godina, kao, neće se oni toliko snaći i tako dalje. Igrali smo prvi krug i kako su mama i tata krenuli prve pojmove da objašnjavaju jedno drugo, to je toliko bilo slatko, oni su se toliko smijeli, zacenili su od smeha, i ja sam u tom trenutku znala, ljudi, to će biti uspomena koju ću pamtiti celog života, taj moment koliko smo se zabavljali. Jeste, ali dobro, nas dvoje imamo zaista negde slične porodice, yes, da tako kažem, negde ta uzajamna energija koja se uopšte dešava i sve to što smo nekako čuli jedno od drugog šta se dešava, pa mislim da tu postoje sličnosti, nekako smo vezani. Postoje neki ljudi koji nisu toliko vezani, ali ono što jeste značajno nekako, i tebi se to sada desilo, mislim, ono, ti imaš, nisi sad klinka što se toga tiče, a opet možeš i s roditeljima i tada doživiš neke zanimljive momente koji mogu da ti znače nešto. I stvarno onda shvatiš da ono kao, kako je lepo, kao. Da. Uopšte ne moraš, ono, nekad si u tinejdžerskim danima, neki ljudi su imali ono problematične odnose sa roditeljima, ali ja i dalje nekad sad tako se, kao fazon, mislim, ono, zezam sa roditeljima, pa fazon, tata, mogu da sedem u krilo, kao lupiram se, naravno, kao ono, maturi kondi neko rekao, ali u suštini mi smo pre neki dan kao, ajde igramo picture, ili tako nešto, u suštini porodično. I, mislim da to jesu ti stvarno značajni momenti koji baš ono zna. I ne samo sa porodicom, čak, ok, ako neko nije toliko blizak sa porodicom, možda se desi i sa prijateljima, ono, ti neki momenti kad je nešto čak i namenski organizuješ za prijatelje, malo, ne mora da bude ni rođendan, ni ništa slično, ajde kao namenski napravimo neku tematsku ružu, nekako kao da su to ljudi zaboravili, što se ne pravi pijama party. Da, ne pravi se pijama party, evo, mi smo otišli na doručak tako što sam ja stavila na Instagram, kao, kada su kao oni sastanci za doručak kao izašli iz mode, kao to je super da se nađeš sa nekim i ono kao jedeš činke ujutru i to. Yes. Ja sam onda Tamari napisao, Tamara, idemo na doručak. Odmah čim sam to izbacila i tako smo se dogovorili, ali ono što je naša poruka, da prva stvar koja je zaista važna, su ti trenuci u kojima se stvaraju uspomene za ceo život. Nekad se desi spontano, a nekada treba da uložimo svestan napor da ih napravimo. Kreiramo, i Milan je kreirao upravo jedan takav za nas. Pred novu godinu je okupio svoje prijatelje kući i mi smo svi došli, sedeli tu, svakodnevno neke, ne znam, slatkiše, piće, ovako, onako, sedeli smo, jeli, pili, pričali, smejali se, ostali smo od, kada trebamo dođemo, tipa u pola devet, ostali smo do tri ujutru, tako da treba uživati u tim malim trenucima za koje znate da će biti zaista uspomena za ceo život, i potruditi se da ih napravite. I još jedna sad ima, poslala mi je sestra, kaže, tajna srećnog života jeste u tome da se oduševljavate svim i svačim, i kao da tipa kada pijete kafu, to je najlepša kafa koju ste popili, kada idete na put do posla, to je idealan trenutak da se razmišlja o nekim važnim stvarima, generalno da uživate u svim manim stvarima. Jeste, ali to ono što si rekla, bukvalno možeš nekad i naglasiš taj moment. Znaš, meni se desilo pre neki dan, ja imam sestričen, oni koji me prate, i vide sada Emicu, i ona počela onako da puza, i ja onako gledam i kao pomislim, jo Bože, kao ovaj moment, kao ona onako puza, pa se okrene pre meni da smije se, ja sam u zonu, kakva sreća, kao. Znaš, mislim, tako nekih momenata koji su najzad obični, možeš da napraviš sebi u glavi čak i nešto što ti je baš lepo i da ti ostane nekako taj moment.
za sećanje. Znači, tako da, bojim te nekako da osvestimo te lepe stvari. Jeste, da. Ali jako značajno, pored toga što se spontano desi, kao što si rekla, jeste i da možemo da ih kreiramo. Zaista, ako neke ljudi ne vidite, ako s roditeljima ne provodite toliko vremena, znači ti si vi ste namenski otišli na zimovanje, okay, bili, da. A onda ste prosto tamo doživjeli neke momente koji su zanimljivi. I ja nisam protivnik, sad sam pomislio isto i toga. Pa slikajte se, zanimajte se. Znate, nekad kažu ljudi, kao ja, pa uživaju momente i tako dalje. Naravno da treba da uživaš. Ali ja, meni bude drago nekad kad vidim neku sliku, kako neki ne snimak. Ja sam žela da snimim sve to i onda sam izbrisala pola materijala. A dobro, sada, kao prisjećamo te kao nešto negativno. Ali evo, ja, Tamari sam rekao, juče prekjuče sam pogledao neke naše snimke iz Njujorka i meni bilo prelepo, kao Bože, kako nam je bilo lepo. Tako da, eto, to sa porodicom, sa prijateljima, da osvijestite te neke momente i da ih namjenski kreirate, zaista može nekako ulepšati vaš život. I sačuvate. A druga stvar o kojoj smo pričali da je zaista važna, jeste generalno briga o sebi i prosto to neko vreme za sebe. I ja sam rekla Milanu, toliko sam jurcala u nekim aktivnostima da na neke rutinske redovne preglede koje inače obavljam uvek tačno u sat, kasnim sada mjesec ili skoro dva mjeseca, što se meni nikada ne dešava, ali prosto toliko sam bila na 100 strana. I baš smo pričali koliko zapravo kad imate puno obaveza, to nekada zna i da vam pravi problem u smislu da ispadnete iz tih nekih svojih redovnih rituala. Za mene to nekada bilo i da uzmem i da isecam lepe slike, dopunjavam moj vision board ili da se bavim nekim ono do it yourself projektom kod kuće i tako dalje. To sve zna da vas malo onako uhvati mašina obaveza i da to zapostavite. Ja također se slažem apsolutno, kao što smo već pričali. Znate kako, meni ili se desi da postane nervozan, što sam nedavno baš rekao, kada previše radim ili kad ništa ne radim mnogo dugo vreme, onda se i tada ulenjite u suštini. I stvarno za punjenje baterije jeste neophodno nekada onako da sednete i da ne radite ništa možda taj dan, ili da radite da nešto jedete slatko i gledate film i slično. S jedne strane je super vidjeti se s ljudima, kao što smo rekli, sada je preporučili negdje kreirate te sjajne momente, s druge strane uopšte ne trebate da osjećate grižu savesti ukoliko se posvetite malo sebi. Jer jednostavno taj predak, stvarno se desi punjenje baterije i nekako vrlo često kod mene i neke nove ideje. A znam i ti nekada mi nekad kažeš, ja kao predahnula sam par dana nešto i onda moram kao napravila primjeri, sam liste da. Neke, napravila sam neke da. Planove, jer kako da napraviš uopšte planove kada jednostavno konstantno si u nekim ludnicama, ono. Ja lično, isto također kad si sada rekla ove stvari, ja prosto, znaš, mislim, ono, treba nekad otići doktoru i kad nisi bolestan na neku kontrolu rutinsku ili nešto slično. Ne sad da slutiš nešto, ono, ali kad, ja sam baš preterao, na primjer, sada koliko nisam prosto zdravstveno stanje nekako malo proverio, pa što da ne, mislim. Treba, ja recimo sam u tome jako redovna, ali nekad uhvati tako mašina obaveza, a Milan i ja smo od onih ljudi koji tako često rade, onda stanu jedan moment i kao krenu da kopaju šta bi moglo bude bolje, šta može da se napredi, kako može da se napredi i tako dalje. I onda i često i kad se vidimo, realno mi pričamo na te teme, jeste, šta da. Može bude bolje, koje su nam naredne ideje i tako dalje. Ali dobro, super, ali isto što mi, na primjer, kad se vidimo, ja volim isto prosto da se družim s takvim ljudima, jeste da negdje dajemo ideje jedni drugima. Da, jeste. Jer nekada sam, mislim, to je dobro isto također, zašto je dobro onda družiti se sa ljudima koji su barem jole kreativni i koje imaju neku pokretačku energiju, jeste što mogu da ti daju nekada ideje, jer ti nekada kad si sam u svom poslu, jednostavno nekako više postaneš i pasivan u tom smislu i ne vidiš šta dalje. I onda Tamara uvek meni nešto kaže, ja njoj, onda mi tako kao napravimo neke planove jedno za drugo u suštini, vrlo često se i realizuje to. I to je upravo treća stvar koja je zaista važna, to je da, ono što smo pričali, sagleda se ta šira slika. Yes. I kako si ti rekao, ono, da se posveti vreme pisanjem onih ciljeva koji su možda i toliko veliki, da. Kako si to znaš malo čas rekao? Pa ja sam shvatio u jednom trenutku, znate, postignete određene neke uspehe, ja sam zadovoljan što sam postigao negde što se tiče moje karijere i tako dalje, i tu sada negde, okej, to je na jednom nivou. Ali onda posle nekog vremena kad dostignete taj neki nivo, jednostavno prosto zaboravite, odnosno nemate više u vidu šta bi to moglo šire još, šta bi to moglo još veće. Neki nema dodatni. Nekog izazova, da. I onda ja sam se setio da sam ja pre više to radio, prosto kad sam zapisivao neke svoje ciljeve ili barem u glavi negde sebi organizovao to šta vezano za cilje, ja sam uvek voleo da kažem napravi mnogo veći cilj, nešto što ti je možda nedostižno, a onda i ako pola ostvariš tokom godine, ja se nisam razočaravao, ono kao ja nisam to postigao, ali sam uvek bio srećan zato što pola kad postigneš to i onako i tada već još veliko. I onda sam zaista početkom ove godine baš nakon jedne priče sa tobom zapravo pomislio, Bože, kao vidiš, te neke ideje su mi pale na pamet još dodatno, odnosno
odnosno neke opcije se pojavile kao za nešto još mnogo možda šire što nisam video. I sjajno jeste prosto sesti ponekad, da dovezemo se na ovu drugu priču, ali razmisliti negde i dati sebi malo da dopuniš baterije, ne bi li zapravo onda se otvorilo negde u tvojoj mašti, u tvom umu nešto što je možda još mnogo veće. I ako vam trenutno izgleda nerealistično, vi nema veze, zapišite ga, znači da to želite, jer kažem, opet ako i pola postignete, to će biti uspeh. Jer nekako ja sam primetila, na primjer, ja radim puno i onda kad ostavim sve što sam planirala, a ne napravim pauzu da se malo pobrinem za sebe, da uživam u svojim ritualima, da seckam moj vision board, radim što god, ja onda ni ne postavim te naredne neke cilje, onda kažem, mama, onda ti se GPS potpuno pobrka i onda budem u fazonu, ne budem motivisana, ostavim se zaglavljeno. A ovako kad ti sedneš, što kažeš, napišeš neke veće ciljeve, imaš neki pravac i neku vodilju za dalje. Da. Mislim, to samo vodi, to je spoznaj sebe više. Ja sam to nedavno sad pričao, prosto radimo na različitim nekim stvarima, učimo različite neke stvari, a čini mi se da je najvažnija stvar koju treba da, o kojoj treba da učimo jesmo mi sami. Znači, da učimo šta volimo, šta ne volimo, šta želimo, čemu se radujemo, kakvi ljudi nam prijaju, kakvi ne prijaju. Jednostavno, ta neka saznanja nas vode zaista ka nekom kvalitetnijem životu. I mislim, s jedne strane, kažu ljudi kao treba se okružiti onda s takvim ljudima. Ja nisam bio od onih koji će izbjegavati one ljude koji su malo negativniji. Mislim, zato što... čuvam svoje zdravlje. Da, mislim, okej. Dobro jeste izbjegavati ljude koji su ono baš naporni, konstantno, unosi jednu konstantnu nervozu, okej, negde desi se neka eliminacija. Ali nisam bio od onih koji će kao, ovaj nije uspešan, s njim se neću družiti. Ja nisam to mogao. Ali s druge strane, jeste lepo kad imaš neke ljude koji ti daju dodatnu energiju i nije loše prosto pronaći možda i neke nove ljude u tvom životu koje će ti dati neke ideje, koje će biti spremni da popričaju sa tobom, ne o tome šta se dešava u realitiju, nego šta bi mogao novo da uradiš, gde bi mogao novo da odeš, kako bi novo neko znanje mogao da stekneš, da budeš zadovoljniji, srećniji, ispunjeniji nekako. Ima jednu stvar, sam negde pročitala, inače kaže, postoje friends for a reason, friends for a season and friends for a lifetime. Oni koji su vam for a lifetime, ok, s njima možete su poznati u bilo kom životnom dobu i do kraja života ste prijatelji. Imate one koji su sezonalno tu, znači upoznate nekog, skontate se na jedan, družite se 2-3 meseca, tako se nameću okolnosti, bude super, a friends for a reason su oni s kojima se u nekoj vrednosti poklapate i za nešto vam olakšavaju zajednički put. To je, na primjer, vi volite trenirati ili želite menjati lifestyle, upoznate nekoga koji je stvarno fanatičan vežbač, koji jede zdravo i vama prosto to vreme koje je fitness vreme mnogo prija s tom osobom. Možda ta žena nije idealan životni prijatelj za druge stvari, možda nemate slične navike, ali u toj jedno drugom pomažete i mnogo doprinosite životu. Pa vidiš, to je da lepo. Do duše, ja nikad nisam imao sve sezonske. Ne, ja imam friends for a lifetime i to je to. Nažalost, niko nije za teretanu. Ali se da jedu iz sede. Ali ja znam neke ljude koji imaju sezonske prijatelje, baš ono dva meseca, najbolji prijatelj, sve druge zaboravi i onda odjednom kao katastrofa, šta se desilo. Ne znam, ja nekako imaš te drugare i poznanike, ali kad se kliknem sa nekim, trebam neko vreme, naravno da se to gradi i onda to vrlo često i opstane onako na duže staze. Mada moram priznati da se meni desilo, to sad govorimo o nekim saznanjima i tako dalje, u prošloj godini da sam negde shvatio da s nekim ljudima kojima sam nekako na silu konstantno želeo da i dalje produžavam taj odnos, shvatio sam da jednostavno let it go. Yes. Nekada i treba i to. Nekada i to treba. I nekako ti olakšanje bude posle. Mislim, treba nekako se udalješ jednostavno nekih ljudi na različite neke načine i niti je ta osoba kriva, niti si ti kriv, ali siliti nešto samo zbog tih uspomena, pa, i to mi nije baš. Svi se nekako menjamo kroz vreme i ako se ljudi ne prate u tom razvoju i promenama, onda nekako dođe do jaza. Tako da, ono što smo hteli da kažemo sa vama kao zaključak našeg subotnjeg doručka, koji ćete vidjeti u mom vlogu kakav je bio, znači, jasno je da nismo fitness prijatelji, je da zaista onako odvojite stvarno vreme za sebe, da se onako osvrnete na ono šta želite, ko ste, šta ste, kako ste se promenili, šta su neki ciljevi, da se bavite svojim stvarima, sobom, svojim zdravljem, da sagledate tu širu sliku,
ciljeve, naredne korake, one veće i na kraju da upijete sve te trenutke koji će biti vredne uspomene jednog dana i ako ih i nema spontano, onda da ih kreirate, jer to je ono što stvarno nekako budi sreću i radost. Jeste, da, znači razmislite bukvalno kako možete da se okupite sa roditeljima, sa, da igrate neku igricu, da sa prijateljima. Znate, meni sad u posljednje vrijeme sam više puta imao te situacije da sedim sa prijateljima nekim ili sa nekim poznanicima i kao, ajde igramo neku društvenu igru, mislim, gdje sam to izgubio? Hoćemo. Tako da, ekstra, i tak tematske žurkice i tako ta neka okupljanja. Prosto ulepšajte sebi život da se što više smijete. Zar to nije poenta? A ja idem sada na Milana nasmijem kada u Zari budem probala stvari. Pošto on uglavnom uvidio od svega što ja se... Znaš koju ideju ima? Vidi koliki je moj šal. Vidi, mi možemo ovako za jednim šalom da budemo... Zavis se idemo ovako po nekom tržnom centru. I ovako Milan kad se snima, onda nas sve jedno gledaju kao ludake. Pozdravljamo vas puno i želimo vam puno divnih trenutaka. Ovo je bio naša inspiracija, odnosno mala inspiracija spontana sa naše strane. Ćao! Ćao.